Lisa Manning, ve moj vikend projekat. Welcome. Rješila sam da počnem da snimam, što bi rekli, studio vlog, jer, why the fuck not? Inako snimam stalno nešto za Instagram, moj lični Instagram, sorry, close. I ukapirala sam da me smara Instagram, i da imam 3 profila i da je to previše, i... Ali i dalje imam što da kažem i da i dalje bi ja nešto kažem. Misti, nemoj da mi jedeš biljku! 12 seconds later. I da ne treba da odustanem od toga da ja nešto kažem. Tako da... da bi došli u moj studio. Osobno, preko vikenda, kad mi treba malo inspiracije. Jasa! Nije gotovo, jel? Tu mi je reflektor. Tu iza je slikarski pribor koji nisam koristila dugo. Spontano. Ja sam u fazonu ove godine vežbam lakoću života. Da kao ne opterećujem sebe. Da se igram više, da mi bude zabavno i to je to. Mislim, da svi sebi nabijemo nekada pritisak. Ja prva nabila sam neki pritisak samo sebi za koji nema potrebe. I koji stvarno, ono, sama sebi praviš haos. Prestani. Tako da ja sada to neću da radim. I nakon 4 dana slušanja K-popa, i dalje nisam uspela da snimim epizodu koju bi trebalo da izbacim. Ali koga briga? Izbacit ću je kad budem izbacila. 2021. Sneg, a kod mene
leto. Ja ne volim zimu. Ja stvarno ne volim zimu, tako da ja danas nosim moju ogrlicu kupljenu na moru. Doduše na roci, ali hej. Fuck snow.